Možda zvuči malo ljuto i frizura me malo, danas sam onak na PMS-u sam. I sad, žene će to shvatiti. Znači, evo muškarci, cure, ispričavam se što ću nas sad izdat, ali vi muškarci ono što vi ne znate. Kad vi vidite nas na PMS-u i onda ste kao, na PMS-u si, daj si smiri. Ono što mi izbacujemo van na PMS-u je 3%. 3%! Jel da mi izbacujemo van 100%, mi bi zvučilo otprilike ovako. I koristili bi tampone ko ručne bombe, znaš kao. Tako da 3%. Budite sretni zbog toga. I užasni smo. I ono što nas još više ljuti je stvari koje se dešavaju oko nas. Znači, mi se sjednemo, u banani smo, sjednemo se na televizor, pred televizoru, palimo televizor i šta vidimo? Žene u bijelom kako skaču bungee jumping dok imaju mengu. Nemoj me jebat, znaš Ona u bijelom trči okolo, šta je tebi u glavi dok ti u bijeloj haljini trčiš na PMS-u kroz Oliveru? Ja curim i plodna sam i daj, nemoj me jebat. Koje glupe reklame, znači svakad su nerealne. Napravi reklamu gdje žena sjedi doma, sve joj je gurano tu unutra, da joj niš ne stišće, sve joj je ovako gurano tu, da joj niš ne stišće, puši joint, jede 100 kila čokolade, mrzi cijeli svijet i okreće kanale. Tad ću kupit uloške, znaš, a nema mi ova tu Hvala. Idioti, I onda, znaš, i ono što mene zanima je čemu reklame u 21. stoljeću? Čemu reklame za uloške? Znamo da postoje. Jer ima neka curica s 12 godina u današnje vrijeme koja dobije mengu i kao Isuse! Da bar postoji nešto s čim ovo mogu zaustaviti. Ovca, ne! Brat, ne! Šta je to na televiziji? Reklama za uloške! Idem se baciti s padobranom. Onak, čemu? I sva ta modernizacija uložaka, ok, kužim da smo trebali napraviti nove uloške. Kužim, jer oni stari, ona vata sa mrežicom za glavobolju, nikome nije koristila. Znaš, to se skido 3 dana, znaš, kao skidaš uložak ovak cijela paučina, jeben, mater, kaj je ovo? Kužim to. I da smo morali staviti krilca. Kužim, jer prije dok nismo imali krilca, ti staviš ulozak, izađeš van, ideš van doma, op, tu je. Glumiti bubrežni pojas, znaš kao, dobro je. Ne curi mi iza, ali znaš. I tako da taj dio kužim. Ali ono što me sad fascinira je dizajn na ulošcima. Imamo cvjetiće, srčeka na ulošcima. Čemu? Jer se neka glupača sa špice i sa neka fancy glupača sjetila naš kaj, ja ti ne mogu krvariti normalno ako ne krvarim po tratinčicama. Moja menga je fancy, ja curim rozo, meni trebaju šljokice. Onak šta je? A few moments later. Adam i Eva leškarili su u raju jednog popodneva. Ne znam što se zove raj ko neki albanski restoran na moru, ali tako su to mjesto nazvali, jel da? I sad kao, kao Adam dremao, Eva učila da se sunča i Adam jednog trenutka ogladneo. I tako je počeo prvi razgovor između muškarca i žene. Ili ima nešto za jelo? Pa, pun raj voća izbiše ti oči. A gde? Pa na drvetu. Ne znam ja gde ti držiš drvo. Tako je bilo. I Eva šta će? Ustane da mu ubere nešto za jelo. Jer kad se udaš za tipa koje go ko pištolj, onda idi pa beri, jel tako? I Evu pozove zmija. I Eva joj dade ime Komšinica. Zato se i dan danas za neku, jel da, komšinicu kaže da je zmija. Mislim, to još od tad datira, da kažem. Eto. To je večita priča, znaš. Jao, ljudi. A znam, ja treba da se udam, stvarno, mislim, toliko 1 godina nema više smisla, ali nekako, ne znam kako, šta odem u opštinu, potpišem neki papir i ja kao takva više ne postojim. U istoriji to se zove kapitulacija, a žene to zovu najlepšim danom u životu. I ti da bi se udao, pa tebi treba venčanica prvo.
Ok, treba ti i muž, ali venčanicu je teže izabrati. Ne bi pravili onoliko emisija o tome kako izabrati pravu venčanicu. Nemaš emisiju kako da izabereš muža, samo kako... Znači, venčanica. E sad žene kad vide venčanicu pomisle, jao, jedva čekam. Ja kad vidim venčanicu pomislim, duh. Jer svo moje obrazovanje iz filmova i serija. A ti kad na filmu vidi ženu u beloj haljini, ti znaš da će ona da završi tragično. Ako već jadna nije mrtva, nego ne zna da je mrtva, pa ide u onoj haljini, plaši ljude po filmu, znaš. Hajde. Onda svaka mlada ima buket cveća, Biedermeier. Što su to tako sanitarno nazvali? Niko ne zna. I onda kao važi, i jednog trenutka na venčanju mlada baci taj buket cveća iza leđa sebi. Šta to scenski znači, a isto i kad se gleda u šolju? Da je sve to lepo sada iza nje, prošlost. I svi se tome raduju. Onda, ti kad se udaš za muškarca u Srbiji, njegova majka postaje tvoja svekrva. Uvijek ima neki... I onda, ako te ta žena do tog trenutka volela, od tog trenutka mora da počne da te mrzi. Jer da ne treba da te mrzi, pa ne bi se žena zvala svekrva. To je složenica, jel da, kao reč. I u sebi sadrži reč krv. Iza svekrve pojavljuje se zaova, a ti njima dođeš snaja. Snaja. Kao neka avet iz bangladešanske mitologije koja se pojavljuje u duhu džinovske kobre kao snaja. I još kad se vrati komšinica zmija, svi jahači apokalipse su na broju. Tako je, svekrva zaova snaja i Zorica sa prvog sprata. Ne znam, meni je frka zbog toga jer ja sam sad već prešla u ovu MILF kategoriju, znate. Ali kako s ovim grudima, bit ću krajnje neubedljiva, mislim, ne ide to. Naravno da su ovo moje prirodne grudi, što bi neko stavio male silikone, znaš. Dobro, šta nisu male? Pa nisu ni male, zašto to je onaj Bruce Halter, ono, tvrde korpe, push-up, brtele, mislim, to i nije Bruce Halter, to je pancir. I danas se uglavnom takvi nosi. Ne, ovo kad imaš ti ovo možda radiš satima, ništa. Ko kiborg koji pokušava da se zadovolji kao ne registrujem ništa, ne registrujem ništa, ne registrujem ništa. Znači, nemam odnos prema, ono, može neko i da dođe da proba, znači, ništa ne osjeća. Niko neće ni da proba. Nema veze, znaš kao. Samo da znate da se i ja nekad nađem u situaciji sa muškarcem u koga imam dovoljno poverenja da pred njim skinem pancir. Ali uvek kažem jednu stvar. Ja ću sada da skinem ovaj Bruce Halter. Ali ti moraš imati na umu jednu stvar. Moje grudi nisu male. Tvoje oko se naviklo na specijalne efekte. Hvala. A ja uopšte nemam male grudi, nego ajde izmislim sebi neku manu, znaš, da se približim narodu. Svesna sam ja svog izgleda, pa sretne me drug, kaže, gde si Maki, izgledaš ko $1.000.000, kaže, hvala, osjećam se ko 300 evra, znaš. Pa šta, pa meni dobacuju i radnici iz građevina, a oni imaju uvid u situaciju. Ljudi ih plaćaju da sede na skelama, piju pivo i razgledaju. Na kraju kraja i prevelika lepota je teret, kome to treba. Evo, došao si sa dečkom, gledaš u mene sve vreme. Mislim, lepota nije prelazna, lepota je prolazna. Pa videli ste Antonio Banderasa kako reklamira Orbit žvake? Ste videli tu reklamu? Antonio Banderas. Ima kilo pudera i ofarbanu kosu. Ko neka španska penzionerka što je zaspala na suncu. Čovjek bio Zorro, bio desperado. Sad priča sa animiranim bakterijama na tanjiru. Ostarilo se. Svi starimo. A ko ne bi voleo da
bude večno mlad, da zauvek zadrži neki izgled koji mu najviše odgovara, da se nikada ne menja kao Lidija Vukićević. Ko ne bi, ali ne znamo mi svi tu tajnu, jel da, mumificiranja moraš se snalaziti. I ja sam jedno vreme se odlično snalazila, nađem starijeg dečka. Fantastično, najjeftiniji način. Idem ulicom, ljudi se zgražavaju, kao, vidi ova mlada devojka sa ovim starim čovekom, Bio stariji od mene, on realno mogao da mi bude otac koliko je bio stariji, ali nije. Majka kaže da je moj otac imao crnu kosu, ovaj čovek prosed, koje su šanse. Tako da ne. I onda su me svi pitali, pa kako je to biti sa starijim muškarcem? Sa svima je isto. Znaš, daš im što traže i uzmeš im sve ostalo. Lepo smo se slagali, on brinuo o meni, ja pazim da ne drži karticu u ovom džepu kod pacemakera, da se ne razmagratiše, prosto, znaš, kao. I na kraju me ostavio zbog mlađe, znaš, i sad tvrd, kao, šta sad da radim, znaš. Ne znam, i sad stvarno razmišljam, baš sam u problemu. Nisam sigurna ni za ovu moju vezu sa Hugh McJoyom da bi to uspelo, pravo da vam kažem. Velika je razlika u godinama, znaš, Jer ti kada ostariš malo, što imaš neke svoje potrebe, ne znam, farbaš kosu, pa ima kao rolaš lice, znaš, kao nešto, pa silne neke. I sad zamišljam moj život sa Hugh McJoyom, znaš, on meni stalno postavio neka pitanja, kao ti farbaš kosu, kao pa ti peglaš lice. Hugh McJoy, evo ti 100 dinara, idi kupi Kinder jaje, mrš u pičku materinu, znaš. Ne, ljudi, za ozbiljnu vezu trebate naći ozbiljnog muškarca i tu ne treba bežati od dijagnoza. Depresivan, znači svestan sveta oko sebe. Ima diskus herniju, znači radilo se u životu. Čim ovo malo zatihne, ja krenem po ambulantama, razumiješ, pa ću da nađem sebi pravo. Ali za kraj imam i neke dobre savete, pošto znam da je ude kao glavna tema ženska i vidim ove mlade devojke, sebi želele da se udaju za neke fudbalere, tako neke sportiste, naš uspešne, neke frajere, ali problem je, oni varaju svoje žene. Mislim, nije čudo. Naravno, ne govorim to o biciklistima, o tipovima koji voze jedan iza drugog, gledajući ovom ispred njega u zadnjicu, boreći se za roze majicu. Ne, mislim na njih kao sportiste. Mislim na ove drugi. Sad, s jedne strane, nije čudo što varaju, ljudi imaju toliko para. Nije čudo što Tiger Woods vara ženu, čovek opsednut rupama. To se moglo očekivati, razumeš? Ne. Fudbaleri su glavni. I razumem ja te ženske. Fudbaleri imaju puno para, nisu često kod kuće, u formi su, stalno trče levo, desno, znaš. Ali sad tu treba napraviti gvint. I evo moje iskustvo će da vam znači. Ne za fudbalera. Udaj se za sudiju. Za sudiju. Pa on isto ima para, rade u istoj firmi, isto je, nije često kod kuće, kad god ovi putuju, mora i on sa njima, i isto je u formi kako trče oni, tako i on mora trči s njima. Ali, za sudiju posle utakmice nema kurve u separeu za proslavu. Sudi sat i po vremena 30.000 ljudi viče ua, ua. On dolazi kući željan ljubavi. U životu sudije sve je crno-belo, nema 50 nijansi sive. Tako da, udajte se za sudiju. Hvala vam, dragi, što ste bili publika naša večeras. Nadam se da ćemo se vidjeti ponovo. Nadam se da ćete doći i do Beograda, jer nemojte da zaboravite. Mi kad napravimo ovaj Beograd na vodi, ovi iz Dubaja ima se po jedu živi. Tako da dođite da vidite i to čudo.